Kaži privatan posud. Privatan posud. Evo zova. Viš, i ovdje ima kuće. Jako je lijepo baš. Kuća u sred šume. Da, i meni je kuća. Oglo, džanu, oglo, džanu. Ne, koska, zlađeš koska. Čekaj. Idete sad na igralište. Idemo da vidimo kuću od napred. Ma kakve traktore, tam nema traktore. Crvene i zelene. A vidio, imam ove tuđe traktore. On je došao da vidi traktore, njega drugo ništa ne zanima, samo traktore. On je vidio traktore, sam hoće da ide prema traktorima, ne može. To su tuđi. Ne gledaš? Evo nek ti da, mama, drži. I evo je ulica. Tuda smo mi svaki vikend ovim putem, samo sad ove prikolice. Od ove prikolice... Pa tad nije bilo. Evo dole kupatilo i tuda smo mi prolazili. Ovdje i skroz dole. Ajde kokoši! Čuti. Ajde ovam idem. Da snimimo babinu kuću. Tata, dođi! Ej, ove kapije se sećam. Eno, neko čak ide kolima. A ovdje je bila garaža ispred. E, baš isto je nazad, sve bilo isto, isto dole onaj poljski WC dole. Mačka ima bojku, plaća. Viš, ovdje je živala, tu je neka veterinarka što je sad relativno skoro umrla. Viš, to je skroz zarasla. Tu inače staza ide skroz od dole. Viš, ako je zarasla. Možeš ti plaći? Ne. Možeš da daš tati. Hoćeš ti, Matija? Ovdje su gligurići, a ovdje čantoš je žive. A pa to nas, možda neko, možda i živi neko, ne bi me čudio. Viš da je naša najlepša, najlepša bila. A, Matija, če koja kuća je najlepša? Naša. E, tu vidiš ovdje, ovdje, u ovoj bašti je baba Marija imala ježeve. E? Samo je garaža bila neka zelena tu ispred. Zato bilo je... Ovo je najugodnije.
Berenje ovce. Ona je tukla još. Da. Ona je tukla još. Ma ne. Mi trako mi ne ubere. Mama je... Kako? Ne, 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 nemojte to, nemojte. Ovo je ta. Nikako je lepo cveće. Ovo neće niko terati za cveće. Majte. Stavimo da ne, možda da mi je išlo. Mm. Samo uberi. Pa ti mi uberi. Ako imaš hrabrosti. Nemoj dirati. Ajmo da, tako ti je. Evo, gledaj kapi, a? Kao da se ništa nije promenilo. Da, pa ste vi imali kukur. Da. A tamo dole viš, gde su one gume, tamo su inače bile mašine za rad. Gde je veštica? Šta radi? Čisti cveć. Čisti cveć. Ovdje je Brica živjela i Moni. Ovdje desno je živjela Lalo. I Manjika. Lalo i Manjika. To si rekla? Viš ovdje. Tu je živeo Lalo i Manjika. I zamislu sad kad dođeš, ideš po celom komšiluku i se ide na kafu. I ja kad dođem, nema babe u kući, onda je bila glavna zanimacija naći je. Kod koga je otišla? Ovo je glavna atrakcija, sam tanjice vidjela. Nema zazanje. Da mene, gde smo mi sad? Hm? Kako se zove ovo mjesto? Ne možemo toga, ne možemo izbiti, vidjela je tamo ograda. Tamo smo. Koke. Mhm.
šumi prođe. Šta li tu u šumi? Prodavnica Kamendin. Starim stazama. Gle, unutra rafovi kako su bili. Čak se i ove vage sećam. Pogledajte ovo. Ovde sam ja sa dedom Šandorom išao na sladoled. A on bi popio jedan, dva ili tri frakliće. Ma da. Uživancije. A ovde mi bi eminentni Sirižani sedeli na ovom i pili pivo ili nešto drugo. Ova livada je bila poprište raznoraznih fudbalskih dvoboja. Bio je tu čak i koš u jednom momentu, pa je deda Šandor šutirao sa nama ovde na ovom drvetu, je bio koš. Naravno, ovo igralište tada nije bilo. Mi smo sami se snalazili za igranje. Nisu nam potrebne bile ljuljaške, tobogani, klackalice, penjalice. Kamendin je bio naše igralište. I mi smo tu sebi davali pravo da uđemo u svačije dvorište, na svačiji tavan, da radimo šta god nam je padalo na pamet. A naravno da smo se igrali tu i ovom kompleksu ovih zgrada i ambara i štala i šta svega nema ovde. Lepo igralište, međutim, nema dece da ga upropaste. Ko što je Kamendin sada postao. Evo neki alarm za vazdušnu opasnost. Ili su ustanovili nas uljeze da smo ušli. Evo kako lepo to izgleda. Šta kaže? Sad. Pa ja. Viš kako je ovo lepa vrteška. Da, da. Drži vam. Ja, na koju ćete stranu? Levo ili desno? Na obe, prvo na jednu, prvo na drugu. I lepo? Ovako, bolje igralište nego Temerin. Kome se vrti u glavi? Se vrti nekom u glavi? Da, mene, ti se vrti u glavi? Možeš ovdje drži. Je li vam se mrti u glavi, deco? Da, da. Ne, ono što je dobro, je ovo neka napita. Vrti se u glavi od nas. Vrti se u glavi od nas. Mama, vidim koliko možeš popneš, Matija, tamo. Ima od kanapa ove, merdevi. Ovde, ovde. To je ekstra. I na ove isto. A gledaj, ono tamo, šta je ovo? Vak to. Ajmo, idemo da se penjete. Čekaj, čekaj, Matija, se zaustavimo. A, zaustavi nas. Traktora. To nije za igranje? Nije, da. Ajmo ovamo. Aha, vreme za upotrebu igrališta. Uklapamo se. Deca mlađe od 10 godina. Pratnja. Aha. Pa skini. Daj, Matija, nemoj biti. I to je super. Matija. Pazi, to govno. Čekaj, govno, Matija. Aj sad, skinuo sam ti paučin. Govno, vidi. Pa dobro, ajde bre, jo, sam ga uči da splaši i govnete i... A najbolje da vira govno. I govna i ovna i svega. Vidi ga, vidi ga. Vode on. Spajdi!
Gde si, Spider? Ovo Spider me. Uuu, ti Spidey, a gde se popeo Spidey? Spidey! Bravo, bravo. Aj sad, Matija, na merdevine, skinuo sam ti paučinu. Nemoj da dodali na merdevine. Ej! Ajde, skinuo sam. Ja sam skinuo, piči sam, ajde. Pa kako si ti Spider-Man koji se boji paukove mreže? Mogu s ove. Bravo. Može, vidim. Vidim, vidim. Ajde, Ado, ovdje da probam. Ovdje malo teže. Ovdje. Ovdje, ovdje. Ja bih ti penjala. Ne. Ajde. Znaš da možeš, Matija? E, ko će na tobogan, ljudi? Znaš da je možeš se penjiš? Viš ovo crveno sa rukama? Pita. Preks, ajde probaj. Ajde, Dado. Evo, Dada ode na tobogan. Tu ga dočekaj. Tata, podigni. E, pazi. Fali jedna. Fali jedna, čekaj. Možete naravicu neku Jovana Monta? Ne. Pazi, Dado, tu. Čekaj, nož procuri, nema ti ne uopšta. Au, ne može ovo. Mama! Gde si, Dado? Uhu! Nećemo ništa biti, ajde, spusti se. Ma nemoj, moja kak budu. Pa dočekaj ga pre, jebe. Ne mogu, Jovane. Ajde, ajde. Ej, gde si? Uuuu! Gde si? Vid Matije gde se popeo. Ninja, tati. Ninja! Čeka, Dado, da mama malo obriše, pa će to slušati. Samo skinemo u nogu ovdje. Tati na ninja. Spidey. Jesi. Ide na veliki tobogan. Gledajte sad ovo, ljudi. Spider-Man. Ajde, neću, ajde. Ajde, Dada sad. Nije glupav, odličan. Jeste. Da, veliki džinovski tobogan. Tu bi uživancija bilo. Ajde. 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 Ajde, Matke. Ajde, jedan za drugim. Ajde, jedan za drugim. Ajde ti, Damjane, za njim. Ne. Kukavica, jeca. Još sam te reći, pazi. Snimio sam kako je zveknu glavom. Ne, tu se penjati. Ajde, obojica se spustite. Ne, znaš kako, sedi ti Damjane, a ti Matija kao iza njega u krilo, on tebi da sedne, ajde. Ajde, Damjane, brat, u krilo. Zajedno, ajde, Damjane. Zovi ga u krilo, zovi ga u krilo. Zovi Damjane u krilo. Idi kod Matije u krilo. Polako se spužaš, nije ovo što opasno, viš da? Ajde onda sam, ajde, ne moraš u krilo. Dođi ovo. E, onda si iđi tu, ajde. Pazi. Ajde, silazi do ovde. Ne boj se, imaš tebe. Vidio ovog Spidey-a, vidio ovog Spidey-a. Pazi glavu, Spidey. Ajde, Spidey, spuštaj se, Spidey. Vidio ovog Spidey-a. Kažem vam ja sam ovde uživao.
Ovdje je vaga za merenje. E, ove tamo objekte su proširili sa ponijima. Sad to nismo snimili. A ovo je restoran iz drugog ugla. I ovog drveta se sećam. Ovdje su se penjali drugari i vezivali naše lijane. Jel vidiš ti to, koliko je to visoko? E, bilo je likova koji su tu smeli, ja nisam bio jedan od njih. Sam bio mali. Pa to je vjerojatno... Ma nije, vjerojatno je tu još uvijek nešto kuhinje neke. E, znači ovako drvo i gore lijana i tu smo smi ljuljali sedam. Samo što to bilo dole tamo na onom drugom. Sad će napraviti krug da snimimo i to. Viš koliko je tu prostora za dečiju igru. Vidiš ako čika kosi travu, vidiš? Tako se održava, kad je tako veliki prostor, onda ne može ona kosilica, nego mora ovako neka kosilica. I onda vidiš kako kosi. Pa da. I on tako ide i kosi. Aha. E, viš, ovdje je kesten. Tu smo mi brali kestenje. A sve ove jelke, ovi borici u stvari. To je sve. Pazi, ide auto. Znači, svi ovi borovi su bili puni sova koje smo mi gađali strelama i nikad u životu nismo uspjeli nijedno da pogodimo. Tu gore, pod tim borićima. Ovdje isto živio neki dada. Ovdje žive u ovoj žutoj kući jedan Radoš. On je sad Temerinac, ja mislim. E, a viš ovdje. Ovdje smo se mi igrali kad smo bili mali. Vidiš? Vidiš ovako drveće. Vidiš, Matija, ovo drveće. Vidiš ovo džinovsko drvo ovdje. E, takvo drveće je bilo skroz ovdje. Sad ovdje je posečeno. Ali skroz do dole je bilo ovako drveće. Pa eto, i onda smo mi tu kačili lijane, viš tu smo mi penjali stalno gore, po takvom drveću. Mo do. E, viš, i onda ovako neka grana koja štrči, viš ovako ova grana, ta, ona štrči, tu se neko onako popne, uzvere uz granu. Evo ga, Damjan trči, piškive, odlično. Da, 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 i ovog se sećam isto, tu je bilo nekoliko ovakvih drveća. E, i ovdje smo isto lovili te sove što sam pričao. Svaki dan smo mi pod sedam bili napolju. Znači, nije bilo kompjutera, nije bilo gluposti, samo priroda i društvo. I ovdje smo se spuštili, više ovdje sad kao... Dobro, trave se ne vidi, tu je strmije nek što deluje. Trava je bila pokošena i onda tu ima spust. I mi smo još klinci bili, pa je to nama izgledalo još strmije nego što jeste. I onda smo se odavde, ako zaletim, još ovako neki lik me drži, digne i spusti i ja odletim 100 metara. Znaš, tako je to bilo. To je bilo prava uživancija, znate? Po ceo dan napolju, pa pravimo gumpuške, strele, izmišljamo nove igre. Što ovde, prodavnica mesa i mesnih prerađevina. Tu je bila prodavnica, viš tamo se ulazilo sa strane. Toga se sećamo. E, tamo je bio ulaz. E, to nije bilo. To su nešto sekli pa su tamo nabacali. Ali ovdje je bilo uživancije. E, viš sad, jel vidi neko možda neku sovu? Sad garant nema ni jedna. A tada je bilo
kažem, najmanje 50 sova ovde. A pogotovo uveče kad se smrkne, onda im svetla oči u mraku. Sovama. Išli smo i mi smo se igrali noću. Ceo dan i celu noć dok nam se ne prispava i onda na spavanje sutra ujutru opet sve po starom. Više ovde, ovde smo stalno sedeli, više ovde ovaj ulaz. Tu smo stalno sedeli na tom stepeništu kad smo se odmarali i dogovarali ih sad ćemo sledeće da radimo, znaš? To nam je bilo glavno, ono. Jeste sigurno da rendžera? Pa nismo, tad nije bilo tih moćnih rendžera. Viš i ova zgrada isto. Ma imali smo sve. Nismo imali ništa, a imali smo sve. To je bila poenta priče. Viš kako je to sve. Tu smo se stalno igrali. Stalno smo se igrali. I roditelji nisu morali da brinu gde su im deca. Deca su na sigurnom. U prirodi. Tako? Ajde ovaj da mašete mi za kraj videa. Gde smo bili, šta smo obišli? Kako se zove ovo mesto? Ne znaš ni gde si bio? Aha, a ko je živeo ovde? Baba Vera i baba Joka. Jes. Ko? Joka. Baba Ilonka. Ajde, kako se zove ovo mesto, Kamendin? I baba stara. I ko još? Deda. Deda Mile. Ma kakav deda Mile je? Pojma nemate. Pojma nemate, ništa, morat ćemo opet doći. Deda Šandor. To. Deda Šandor, ništa, to je to. Vraćamo se u civilizaciju, u Temerin.